obično bi svaki analitičar rekao duboka država Sjedinjenih američkih država želi da primakne NATO što bliže Rusiji da bi mogli za 4 minuta, ne za 6 minuta ili 7 minuta rakete da pogode Moskvu i Petrograd itd. Što je sve tačno. Ali ajde definišemo malo bliže, ko su ti članovi duboke države? A duboka država, pre svega u sve američke države, čine bankari. Bankari obično nisu Makedonci, ima Makedonci, ali obično su Jevreji. Jevreji, Hazari. Nisu svi Hazari bankari, ali oni koji su bankari su Hazari. Hazari su turško-mongolski narod, jer da me ispravio, nije u 8. veku, nego 850, tačno 9. veku, su primili jevrijsku veru, znači tursko-mongolski narod koji u 9. veku primio jevrijsku veru i počeo da se predstavlja da su Jevreji i da krade jevrijsku istoriju. Stanovnici Izraela su većinom Hazari, nema nikakve veze sa Jevrijima, nego su samo jevrijske veroispovesti, a što najinteresantnije u Izraelu, većina njih su ateisti. Jedno 10% su Sefardi Jevreji, ti Sefardi Jevreji su oni španski Jevreji koji govore jezik ladino, a ni oni ne govore hebrejskim jezikom, ovi Hazari govore jezik jidiš. Tu nije njihov originalni hazarski jezik, nego jedna mešavina jezika kavkarskih naroda, nemačkog, ima čak i srpskih reči puno, kad gledam izraelske filmove, voda se kaže voda, sedni se kaže sedni, rabin vam je od srpske reči rabotati, rabina, rab Boži. Imam puno srpske reči i očigledno je Netanjahu bio pravo da smo mi sa onim Jevrijima pravim bili susedi, ali nismo bili sa Hazarima susedi, Hazari su te kasnije se stigli tamo kada je napravio izmišljena država Izrael u Palestini, a država Izrael je izmišljena od Ročilda da bi se napravila troublemaker ili država koja pravi probleme, u stvari preko koje se kontroliše nafta na Bliskom istoku. I to je dan danas. Izraelci se nalaze u jednoj nezgodnoj situaciji, okruženi su milionima neprijatelja, a jedina njihova vojna podrška su Amerikanci, država Amerika, koju kontrolišu Hazari, ovaj Blinken, ovaj državni sekretar, njegov dede je Moris iz Kijeva. Svi oko Bajdena su Hazari i većina njih su, njihovi dedovi ili pradede su došli iz Ukrajine sa Krimom. Zato je to jedan od emotivnih razloga želje da se Ukrajina pretvori, da se prvo ispraže od Ukrajinaca. Oni čak i daju, ponudu su dali po 500 dolara da dobijaju mesečno oni koji pređu na judaizam, da bi se povećao broj takozvanih Jevreja u Ukrajini. Znači, cela ekipa koja je došla na vlast 2014. prevratom koji su organizovali MI6, CIA i BND, su Hazari. I ovi bokseri, ovo braća Kličko bokseri, oni su Hazari. Što su boksovali u Nemačkoj, to nema veze. I sama Nemačka vam je pod kontrolom Hazara, Vidi Brandt vam je Hazar, Helmut Kohl, Angela Merkel, Joška Fischer, ne mogu svi da se setim, ali u principu Nemačka je okupirana zemlja i kontrolišu je Hazara. Mediji u Nemačkoj su pod kontrolom Hazara. Ista je situacija u Francuskoj. 500.000, manje više, nije prosim Hazara, tako veli. Oni imaju puno Sefarda iz Severne Afrike, iz Alžira i Maroka, ali glavnom Francuske kontrolisano od tih takozvanih Jevreja, oni kontrolišu bankarstvo, kontrolišu medije i kontrolišu vojsku. Fabrika Dassault, genijalni konstruktor je, Dassault aviona, Rafali, Miraža, ja mislim da Miraža je Dassault koji je nedavno umro gazda. Bio je optužen zbog utaje poreza, pa treba da idu zatvor, pa je došao bio matom, pa ga nisu vodili. Na tom ista situacija u Britaniji, tamo su Ročildi, poslednjih 200 godina oni kontrolišu Britaniju. Ročildi su učinili da Amerika postane njihova kolonija, praveći centralnu banku, znate tu celu priču, a centralna banka prodaje pare Americi i naravno, kad štampate pare posle Kriča i prodajete Americi, zarađujete ne znam koliko od svakog dolara, akumulira se ogromno bogatstvo. Onda se to bogatstvo investira u štampu, u medije, u televizije, svaka novina Times, kad pročitate, zde sam nalio, piše Semit, u stvari Times Semit. Oni kontrolišu i vojnu industriju, tako da možemo da kažemo da je naziv one moje knjige, one dve, Kraljevstvo Hazara, potpuno precizan. Znači, oni nisu Semiti
i priča o antisemitizmu, ako ja nešto govorim o njima, je smešno, jer oni nisu semiti, oni su tursko-mongolski narod. U Ukrajini oni su nacionalna manjina. Znači, nacionalna manjina u Ukrajini, baš sam gledao, ima ih oko 100.000. Znači, 100.000 Hazara ima u Ukrajini, oni vladaju državom koja je imala u nekom trenutku 40-50 miliona stanovnika, ja se tačno. Ima tamo 100.000 Grka, 100.000 Jermena i tako dalje, ali 100.000 tih Hazara vlada Ukrajinom i oni podjavljaju rat protiv Rusije. U isto vreme u Rusiji, ne znam koliko ima, krije se ta cifra, Hazara, oni kontrolišu bankarski sistem u Rusiji i centralnu banku. Tako da svi, niko ne sme da govori o Hazarima koji su umešani u rat, nego govore o Amerikancima, govore o Ukrajincima, od Hazara, niko ne sme da izusti od analitičara, pa onda govori da u Americi radaju neokonzervativci, neoliberalni, jedno narod kad god nešto unije. Priprema za podelu sveta, znači da dovedu do ivice svetskog rata, onda se svi uplaše, kupe velike količine hrane, goriva, vode, vina. I čekaju taj treći svetski rat da mogu da nazdrave sa dobrim vinom, kaže, prekide se uplama. Evo, kad bude došlo do, to, do neke eksplozije u glavama ljudi straha, onda će kažu, pojavio se recimo Macron i razgovaraju sa predsjednikom Amerike i predsjednikom Rusije, dogovorili se da se u Parizu napravi sastanak, da se napravi nova Jalta, podela uticajni sfera i tako dalje. Što bi logično bilo, jer Rusija uopšte nije protivnik i neprijatelj Amerike. Rusija je neophodna Americi, Rusije Amerika potrebna. Jer ako ove dve hrišćanske zemlje unište sebe, između sebe, hrišćanske, judeo-hrišćanske, onda ostaje Amerika ili Rusija sama protiv Kine. A onda je to neravnopravna borba. Kina će logikom stvari po sivisnom vremenu za 10-20 godina da pojede samo u Ameriku ili samo u Rusiju. Znači, sve to je potrebno tronožac srpski, da niko ne bude superioran, a da se dogovara. Znači, Kina će tražiti svoj životni prostor koji može da traži i Australiju. U Srbiju niko ništa ne pita. Amerikanci su, zapadnici su 99. hteli da nas satru i imaju namjer da nas satru. Da rasparčaju Srbiju, Srbe da pobiju, da ovde dovedu Arape, što se i događa. Mi imamo samo u građanskoj industriji sada 25.000 muslimana, regularno, koji su zaposleni. I neko daje pare da i država omogući da budu manji porezi, da bi naši poslodavci zapošljavali muslimane. Za Srbiju bilo najbolje da bude pod patronatom Rusije. To ne znači da bi mi bili okupirani od Rusa, ni da bi mi bili gubernije i tako dalje. Mi bi bili samostalni i mi bi morali da biramo, mi bi u stvari trebalo da izvršimo jednu korektu revoluciju u Srbiji da izbacimo klasu političara iz igre. Svi političari su kriminalci, svi su lopovi i neće se to promeniti. Nećemo nikada naći poštenog političara jer kad dođu ljudi oni se promeni, kad dođe mogućnost da kradu, oni kradu. Prema tome ne možemo da nađemo savršenog čoveka. Znači treba da eliminišemo, da napravimo ne znam kakvu revoluciju, industrijsku, političko-industrijsku revoluciju, da roboti vladaju Srbijom. Šalim se, naravno, ali može svašta da se uradi kad se okupe pametni ljudi, da se rešava glasanjem preko telefona u raznim stvarima. Da li hoćemo Beograd na vodi ili Beograd pod vodom? Da li hoćemo da metro ide od tačke A do tačke B ili od C do B? Sve to može da se reši uz pomoć telefona. Nije nam Vesić potreban i Vučić da nam odlučuju o nekim stvarima koje sami treba da odlučimo. Ako bi došli pod ruski uticaj, onda bi taj ruski uticaj se prostirao do svih pravoslavnih zemalja na Balkanu, odnosno do teritorije bivše Jugoslavije. To znači da naši dragi bivši Srbi, koji su vremenom postali muslimani, bi se ponašali kao muslimani u Rusiji. Njih ima tamo 30 miliona, koliko znam, i ne prijeva nikakve probleme. Da ih nauči normalnom ponašanju, doći će Kadirov i objasnit će im se, otvorit će borilački klub u Skenderiji i mladi muslimani će moći da dolaze da uče pravim mislom, a ovi Arapi će da odu, onda koji je došao 100.000 Arapa je došao tamo do ovu koji je Idin Begović, koji su došli kao turisti, u stvari došli su na zelene livade bosansko, hercegovačko, srpsko, hrvatske. Tako da sve će se rešiti, što kaže moj prijatelj
general Viktor Filatov, problem se ne rešava na problemu na kome je nastao, nego na višem nivou. Znači, dogovorit će se Rusi i Amerikanci oko tih uticajnih zona, jer Rusija mora da pazi Ameriku, Amerika mora da pazi Rusiju, bez obzira na ludilo Hazara oko Bajdena. Jer i u Americi postoje neka duboka, duboka država, neki oficiri, generali koji su patriote, koji nisu, jer najveći protivnici rata su generali, pukovnici, oni koji znaju šta rata, koji znaju kako se gine. U ovom trenutku Amerika je tehnološki zaostalija. Rusija može u roku sat vremena da uništi istočnu obalu i zapadnu obalu. Gledam ne sat, 5 minuta. To sam kod vas pričao pre nekog godina. Podmorice ispale projektile u dno mora, tsunami 200 metara, nema istočna obala, nema postoje New York i Washington. Ko će da ratuje? Pederi iz Los Angelesa, iz Hollywooda. Ko? Texas, baš blika Texas, Oklahoma, da ratuje sa Rusijom. A u Rusiji svaki Rus će da rade, do poslednjeg Rusa će da se bore da opstane rodina. Svaki Rus je spreman da pogine za rodinu. Ja nisam siguran da su Amerikanci spremni da poginu za Ameriku, pošto većinu američke vojske sada redovno čine Hispanjolci, koji su dobili green kartu da odrade, ne znam, godinu, dve, tri u vojsci da bi dobili. Oni su došli da bi živeli u Americi, a ne da bi poginuli za Ameriku. Njihova najveća vojna sila su plaćnici iz Blackwatera, koji se sada zove Akademija, ali to je vojna formacija koja je potpuno beznačena za neki rat sa Rusijom. To je recimo 10.000, 15.000 vojnika. S one strane se pojavljaju 1.000.000 ruskih vojnika koji jedu živu decu. Mislim, koji su vojničine. S ove strane imate neke homoseksualce među oficirima. Te li da vam nam ne gleda pokon da se došli u podrozi? Centro je naučio da najmire u svijetu. Htio da kažem da i vi možete da kupite od Cetera što god možete, ne samo naoče, nego i što uništa bakterije virusa, zove se Majon. Imate mašinu za čišćenje vazduh, terapijera, imate za čišćenje priličavanje vode i sve to košta mnogo. Ali ako izgovorite čarobnu formulu koja glasi Kosome je Dejan Lučić, dobijete 30% popusta, malo. Samo zato što je moje ime odzvanje lepo u Cetervoj prodavnici na široj planeti. Vrti se jedan vic na fejsu, kaže, kad glase ovca, ima 6 slika vukova, ono stvari može da glase koji vuk će da je pojede. I u suštini sasvim sve jedno koji će vuk pojesti, znači bi biti pojedeno. Sa našim glasačima je, vi možete glasati da za koga god hoćete vuk, ali vi ćete prevareni. Znači, jedni vam govore jedno, drugi vam govore, svi govore ono što želite. Sada vam je Vučić ko Božić bata. Ide po Srbiji i obećava milijon. Šta hoće? Besplatno jaslice, obdanište, besplatno. Besplatno oplodnja, 21 za stan, ko hoće da se ženi, pravi decu. Običajnje ništa ne košta. Ali njega čak i da ispuni to običajnje, ne košta ništa, on će da uzme od Kineza kredit, a naši čukun uličiću otplaćivati te kredite. On je zadan da odgore još jedan mandat i da završi priču. Reći vam kakvi će biti rezultati izbora. Rekla mi ptičica. Vučić je sklopio dogovor sa dubokom državom da bi mu dozvolili da je još 4 godine izbora, da osim SPS-a i svoje stranke u parlament ubaci NATO stranke. Znači, Milica Zavetica ne može da uđe tu, ne znam ko još je. Ima Patriotski blok Dveri Koks. Patriotski blok Dveri Koks, Nada. Ne znam ko još. Ali pazi, taj Patriotski blok, Dveri su ušle svoje vremeno pod pronatom američkom ambasadom. Tako da je pitanje koliko su oni stvarno Patriotski blok, a koliko su NATO. Ako uđe, znači Boško Obradović, onda se uklapa u šemu. Znači 20%, 25% treba da dobiju NATO stranke i zeleni oni. Znači, a zeleni su međunarodni projekat duboke države. Zeleni su sad ono što je komunizam nekada bio, sad su to zeleni. Znači, komunizam je izmišljen u ovom domu i zeleni su izmišljen u ovom domu. Evo Nemačkom sada sve više i više vlada ta zelena stranka koja je antiruska. Znači, svako ko zagovara u Nemačkoj rat, ova ministarka spoljnih poslova koja ima srednju školu i poznata po tome što je bila gimnastičarka, ona zagovara rat sa Rusijom, čak i preti Rusiji atomskim bombama. Možete misliti guzku koja preti Rusiji atomskim bombama iz Nemačke. Mislim, Rusi su jedan puta rekli Nemcima, ako vam padne napad da krenete na Rusiju, vi neće ratovati. Vi ćete biti sprženi. Nema, rupu. I niko ne može da kaže ništa. 30 miliona sovjetskih građana je poginulo u ratu sa Nemcima ili ubijeno
od Nemaca streljanja. To se ne prešta, da. To se zaboravlja. I Rusi nemaju kontra toga nikakva prava. Rusi treba da dozvole pravo ukrajinskog naroda da izabere gde će da bude, da li hoće biti u NATO. Ne može, brate. 30 miliona je poginulo i ima da budete neutralni. Niko vas ne dira. Šta ćete vi u NATO? Jer NATO neka demokratska organizacija, ne. To je nacistička organizacija koja ubije ljude bez ovlašćenja. Gde su bez ovlašćenja bombardovali Jugoslaviju. Jesu. Učenci su. Predsjednički kandidati. A ko je predsjednik? Stalin je lepo rekao, pa se dobro organizuju izbori, uopšte ne mora da se organizuju. Ne mora narod izlazi na izbor. Pa Vučić će da pobedi, jer komu je protivnik? Ponoš. Ko? Pa ćemo, pa je prašno. Englezi uvijek igra isto, balans od par, balans jel. Imate Vučića koji zastupa, Ana Brnabić zastupa Rio Tinto. Ona je dovela Rio Tinto. Nalog, po nalogu duboke države, trilitarne komisije i tako dalje. Onda imate zelene koji se bore protiv Rio Tinta. Znači oni napravaju tezu i antitezu. I sad vi kažete, zaista, ovi će da nam unište državu, glasamo za zelene. Zeleni kažu, da, mi smo pobedili, usprovit ćemo ekologiju, ali neće da spomenemo prskanje iz vazduha. Ali zeleni će za priznavanje Kosova da budu. Onda vi kažete, čekaj, ovi znači, su protiv zagađenja, ali su za da se preda Kosovo. A ovi su za zagađenje, mora da se radi, ne možemo da ne radimo. Što kaže Ljubičević, ko bi pametna zemlja, ne eksploatuje se rudnike zlata, bakra, litijuma i tako dalje. I svi imaju pomalo pravo. Ali jedni i drugi u stvari se rade za Engleze i mi onda ko buri danog magra zgledamo, aha, ovi hoće da nas unište u ovim otrovima od rudnika, ali da predaju Kosovo, a ovi kažu da neće. I onda će naravno narod da kaže, pa dobro, ajde, Vučić bar sigurno neće da izda Kosovo jer se boji da će da bude iseckan, a ona Brna bi zna da bi bilo iseckan i onaj bliže čera familija, pa im ne sme to da urade, a ovi nemaju nikakve obaveze, ne znate ni ko je, neka Marinika Tepić, da on, kažu oni, ona je pametna žena, ona je ovo, ona ovo. Ona glad kaže, Kosovo, to je da se da. Mi viramo, ja to kažem, između Kraljeg i Volovskog, a smrdi jedno i drugo. Znači, ništa ne valja. Znači, sistem gde su političari, oni koji odlučuju ime nas, treba da shvatimo da su političari naši službenici, a ne naši gospodari. Političari su mali ljudi koji su iza šaltera, dobar dan, ja sam Aleksandar Vučić, šta želite? On ću da produžim vozačko, dajte mi dokument, on je tam, tam pečat, hvala, doviđenje. Ništa on nije više. Kako on ima znanje, preznanje i iskustvo da vodi državu? Kako je iskustvo, kako znanje, kakav fakultet ima Ana Brnabić? Mislim, sve to je jedna pozorišna predstava koja se preko televizije pumpa, pumpa, pumpa i mi mislimo da je... Znači, vi na televiziji više uopšte nemate šta se događa u svetu. Samo Aleksandar Vučić ide ovde, došao ovde, mislim... Propaganda, da. Smešno da pričamo o njemu, jer svako pametom to vidi, prosto je bljutavo čak i pričati na tu temu. E, moji Srbi, nekada smo bili veliki narod, moćan narod, pametan narod. Imali smo genijalne naučnike za koje su svi znali. Danas imamo genijalne naučnike svuda u svetu za koje niko ne zna. Zašto? Pa zato što bi svaki genijalni naučnik, Srbin, iz Amerike, Kanade, Nemačke, Francuske, Britanije, bio veći nego Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić može da bude veliki ako smo svi mali. Ako se pojavaju na internetu pametni, bitni ljudi, naučnici Srbi, Aleksandar Vučić će postati mali. Ako ti naučnici najzad dođu u Srbiju, onda ćemo vidjeti da smo mi narod Tesla i Pupina, a ne Velje Nevolje. Zato molim naučnike, molim uspešne ljudi, molim uspešne i pametne Srbe da se oglase, da kažu preko YouTube-a, da kažu, alo ljudi, Srbi su Srbi dok god su odani Srbi, dok se bore za Srbiju. Dok se gleda televizija za Srbiju, Srbija će propadati. Zato je kucno čas da baš vi učinite nešto za ovu Srbiju. Makar preko video linka da se obratite nekom i da kažete šta treba da se radi u Srbiji. I da se vratite dok je vreme. Jer ta Amerika, ta Kanada, ta Nemačka, ta Britanija, ta Francuska postaju dvorište Klausa Schwaba. Taj novi komunizam će doći tamo. A odavde, recimo, otišu. Sa vama možemo da pobedimo. Sa vama u inostranstvu. Bez vas
potonut ćemo, a vi nećete imati gde da se vratite. Ovde će biti neki Arapi koji će vas terati već na aerodromu da bežite u Ameriku. Volio vas, Dejan Lučić.